I onda sad kao, ili beži, ali ne može da neko beži u kući. Nemoj to ti govoriš u svoje ime, nemoj molim te, ali ti si mene Marija i to sve skupa i šti, i tako nemoj sad govoriti samo, nemoj u moje ime, molim te, to on sve što kaže, to u svoje ime. Željko, molim. Kako je spavati u Zavu? Do jaja, ali ekstra je spavati pored Ave, samo što jebi ga. Samo mogu da spavam, pa da ne mogu ni da je napadne ništa jer su sve kamere oko nas. Jel ti Ava daje mira? daje mira, ne. A i opasno je. Ja, ala! Opasno. E sad previše pitaš pitanja. Šta, ako uspješ nešto vidiš na kamere, kad je žvaka, kad je ljubim ili tako nešto, vidi, ako ne, opasno je, samo to kažem. Laže! Ja spavam jadna, zato ajme meni mila gospe. I opasno. Misliš da će gospa da ti pomogne? Pa oće nemanje poviše kreveta. Ako pomoću sama sebi. Nisam ubila čovjeka, nisam ali, nikoga ali, ali, napala. Ali realno, ja mislim da ćemo još neki dan pa ćemo morati da se razdvajamo. Već ćemo se razdvojiti večeras. To je najbolja solucija. Da. Ava, molim. Zbog čega si se ti razdvojila već od Željka? Pa zato što ja više volim djela nego riječi. Tako da nisam osoba koja... Ima oba dve stvari, nego Kenja tu. Nije, ne volim da... Nemoj da Kenjaš. Pa ono, mici, maci. Uopšte nije bilo nikad ni mici, ni maci. Ne, te, to se tako kaže, to se kaže o žargonu. Ne, nema žargon tako. Nije, ne kaže se ono kad se puno neko licka. Ja kažem realne stvari, ona hoće neke tu, neka pisma, neka nam pomaštava, sve do jaja. Izvuču se iz ove kaše, pune čavli, čega već ima. Ne želim, ne znam da li je pametno, zato što ne znam što mogu od njega očekivati, ne želim biti povrijeđena, jer je možda, moguće da sam ja samo žrtva njegova, i a da je on ptica grabežljivica, a ja sam samo jedan mali komadić, slatkiš ili već šta što ono će čačkat. Stvarno nisi svoj. A ti si tvoj. O. Ti si svoj. Dobar tek. Dobro, bora pići. Da, si ispravljen? Nisam. Šta ti treba još? Treba mi... Šta ti treba? Kako zero? Bre, Slavko može da oplodi, ali može i da ubije i to da se zna. Tako je! Jesam te oduševio? Jesi! Aj sad sa mnom u sobu. Bolje da to ne uradimo. Ja, zašto? Pa što si... Takve stvari... Što si demode? Samo jedan staje živ. Zašto si demode? Ti si stvarno demode? Ti si stvarno demode. Maja i Java u spavaćoj sobi pričaju o Željku. Lepo ti je, šta hoćeš sad? Samo si Čabe pravila paniku. Samo ga drži u kontroli, zašto je on mirni i... Ne, zaradi njega pravila paniku, nego... Ne, zbog kose, nego ga drži samo da je normalan, jer on kad čuti, on je super. Ovako, kad krene da urla i da lupeta perverzije i gluposti, onda stvarno ispadne kreten. Tako da, od kad je s tobom, stvarno ljudi će pomisliti da je okej. Okay. Mislim da je, da nije vulgaran. Možda je on tako vaspitan. Ili je na ulici naučito. Ma nije, limon odgojiš se toga tiče. Ovo više, znaš, to su neke maske koje... Pa svi imamo. A da. To su strahovi. Da. Svako od nas. 20:17. Ukućani su dobili kostime za Balkan Song Contest. Ma šta vidi ove pruge pozadi, šta je ovo? Gdje se, gdje se pruge? Baš je dobro. Vidi se. Vidi moju halimu i tešku. Gdje se? Koje pruge? Pogledaj, pa pruge ove. Da širi samo to, da ti se ne vide. Širim, ali ulazi, čao. Ne, u... Imaš pruge po zuri. Kad raširiš, onda je dobro. Kad će voz proći. Kreni se, ne vidi se puno. Čekaj, ne seri. Ne vidi se puno. Samo učuti. Ne vidi se puno, jebote, šta kenjaš. Ne vidi se iz aviona. Nemoj samo da ga uvlačiš unutra. Samo raširi ga. Džabe, ja igram, skačem, brišti. Neću cijelo vrijeme vaditi ovo iz duhuta.
Milić i Java su u kuhinji. Milić je ponovo Avi skuvao kafu. Kafa je malo zagorela. Kava je... Nemam riječi. Najbolja dosad, majke mi moje mile. Ma, Milić što se napravio. Znaš šta, zato što svaka... ima malo onog neko prahu. I to, i vidi se da ima dušu. Vidi se da se tu... Ljubav, kada seks pravi radiš. Nas, ljubavlju. Da. Da, zamišljio sam... Da ona radi... Zamišljio sam tebe kada... Zato ti je ovdje. Vendi vežba za svoj nastup. A da. I moraš da se udaraš malo, ono kao, moraš da napraviš jedan potez, molim te me poslušaj, bilo šta, evo publici onako, samo im radi to, završi si posao. Ajde igraj malo bre, ama igraj nešto. Čekaj, pa vruće. Uživam, hvala ti, vidim penis, još jedan u kavi. Ja pogledam majke mi, pogledaj penis. Vlati, ja te pravim kapu, dignem se. Pa dignem ti je. I onda valjda zato se to ocrtava. A nemojte, mislim, stvarno sam vrla da kaj jablam se dignem. Vendi! Maja Volk i Top su u dvorištu. Prava sa pogrešnima, daleko si, daleko si. Sve mi jasno. Šta reći? Šta reći, a ne zaplakati. Da. Cindy! Cindy! Ne Cindy, nego Vendi! Mašno ti daju nego kravatom. Kravatom. Sad ja bi tako čekao dar, znaš ti to? Šta? Ja se mislim pesmu ću istirati, ali ne vredi. Istirao sam, izgleda sam da sam je evaporizovao. Dođi ti pokažem ovaj penis. Dođi. Gdje sam da? Sam ti puno kratko, a? Kako će ti izgledati? Vidim dvoje ljudi koji se na različitim krajima vole se spavim sa putem. Dvoje mojke cura neki. Vole se na različitim svom krajima žive i spajaju se. Ej ti. Spajamo se. Kad se spajamo to stvarno? Bajal kapa. Kapita, ovo je za ovo se trebaš i za kavu i... 21 i 38. Ostalo je još sat vremena do početka Balkan Song Contesta. Maji Nikolić nije odgovarao kostim koji je dobila. Presvukla je do sada tri odevne kombinacije. Više, za ove haljine mi treba moj brus. Pa kažem, za ove haljine mi treba moj brusir. I ovo mi je broj veći. Vendi je u ispovedonici. Kostimi su savršeni i baš je ovako pogođena moja muška energija. I patike i sve, nemam reći stvarno, za sve, a pogotovo za mene i boje, znači kao da su me pitali. Milić, vi da se malo pravo! E, tebi je prelep. Idemo se, pate, trošu se. Uuu, baš su je dobro haljina, no. Svaka ti... Brate, haljina, Anetina je najlepša. On u stvari pokidao. Jest, stvarno. Jest. Kakvo je to favorizovanje? Pa nije favorizovanje, nisu ljudi htjeli namjerno. Prosto napravili su uveći. Nije, vidio ruke, vidio rukave. Kako su fantastični čoveče. Pa dobro, Maja Nikolić se bunila, ona može da peva i u zavesama i onim draperima i onim somotskim, onim jugarnišnama i što god da stavi, ne može da nadoknadi to što nema prirodno, a prirodno nema harizmu. Pogled, kao da su tuđe sise, a ne moje. Pa zabole me uvo iza kamere. Pa jesu tuđe, ti kaže, ovo nisam... Da li moguće... Sada sebe deranžiraš, ja te ne razumijem. Celu strofu sam zaboravila, nisam pevala. Pa dobro, zaboravio sam i ja, što sad radim? Ali ja nisam pevala, ti si dobio samo majicu. A vidi ja, znači i ovo mi je malo, ona tamo ko da nema stiste, ove dve su mi velike, pa što si uzao mere? Onda mi nek zovu mokro jača, pa će moj kroješ da im šije. Ne razumijem te, majke. Pa ja ne razumijem isto, svi hoćemo lepo da izgledamo za takmičenje. Sestru Maju. Ajde, ne zezaj, brate. A ne zezaj, nego lepo ti kaže. Ja sam bre pevačica, hoću izgledam lepo, a ne vidi na što ličem s ovim. Imaš ti pojem, a... Harizma je više nego ličnost, to je jednostavno neki božji pečat. Tako da, ona to nema. Ne ona, nego i mnogi to nemaju i ništa ne vredi tu haljina, tu može da šiju. Oni indijske krojačice nešto šiju za njihove mlade po 5 godina. Neki ansamblo da obuče, to ne vredi.
jednostavno ne vredi, nema, mislim, na što da se stavi, na što.